kako doći do što većeg broja kupaca. Odnosno kako da nas pronađu, ali tako da kažem. Kako da nas vide, kako da nas pronađu kupci. Nismo imali tako neke sumnje specijalne, nego mi smo koristili web sajt naše matične firme iz Nemačke. On nije adekvatan srpskom tržištu. Tako da nije bilo prave reakcije od strane potencijalnih kupaca dok nam Lavanet nije napravio baš sajt na srpskom i prilagodio se našem tržištu i našoj proizvodnji. Ste nam rečili probleme u smislu radili smo mi, imali kupce i pre nego što smo angažovali vašu kompaniju. Međutim, promenilo se mnogo toga pozitivno u smislu, sve više telefonskih poziva, sve više javljanja, što je u stvari ona srž svega toga što ste vi radili za našu firmu i što radite i dalje. Da imamo što više poziva na dnevnom nivou od strane kupaca, da budemo prepoznatljivi na našem tržištu i na mađarskom. Pa između ostalog i na bosanskom tržištu i na hrvatskom. Svima bi preporučio. 10, znači u svakom smislu, u smislu rešavanja, neću reći problema, nego nekih dodatnih stvari koji smo se posle setili, pa onda nekih stvari koji vi samo inicijativno stavljate na naš web sajt kao novosti u našoj kompaniji, razna objašnjenja koje vaši ljudi prate i stavljaju na naš web sajt bez da smo mi inicirali, znači samostalno, to je jako bitno isto, da ne samo na našu inicijativu, nego i samostalno pospešujete da taj sajt bude bolje viđen i da bude bolje prepoznatljiv i da se na osnovu toga više ljudi javi. Ne samo ono kada mi kontaktiramo da želimo promeniti nešto, recimo ključne reči ili neke novosti da se ubace na sajt, nego to samo inicijativno radi. To je pohvalno. Ja sam zaista zadovoljni, bio je vlasnik firme, bio iz Nemačke prošle nedelje ovde. Posle 2 godine, kad je počeo virus, nije dolazio i pričali smo između ostalog i o marketingu i web sajtu i on je takođe mišljenja i rekao da je zadovoljan sa radom, saradnjom našom, sa vama i sa našom.